sredine, onako jedna multidisciplinarna oblast i složit ćete se sa mnom da se tu radi o zagađenju voda i vazduha i zemljišta i kako upravljamo otpadom i kako čuvamo, štitimo i unapređujemo prirodnu sredinu, šume i to okruženje. I ovaj datum nam služi da eto, istaknemo taj značaj zaštite životne sredine i time čime se mi bavimo, a bavimo se imali ili nemali projekte aktivne, mi zaista svakodnevno brinemo o zaštiti životne sredine i to stalno preporučujemo kroz razne vidove informisanja, evo i na ovaj način, i kroz edukaciju koju pružamo najmlađima, a i ostalom stanovništvu. Kada se ovako slušam, zaštita životne sredine, važnost očuvanja, sviđa mi se i ta majica na kojoj piše budi deo rešenja, a ne zagađenja. Kako da pričamo o ekologiji, o zaštiti Nišave, Morave, Jerme, ne znam, staroplanetskih reka, šuma, okolo, kad ljudi neće svoje dvorište da očiste, kad ljudi neće svoj hodnik u zgradi da očiste i kad kažu pa nisam ja plaćen da čistim, da skupljam papiriće. Kao da ih je bacio neko, ne znamo dakle. Problemi vezani za zaštitu životne sredine su, malo pre sam i rekla, multidisciplinarni ili vrlo kompleksni. O tome moramo da govorimo i to je nešto što treba da nam ta odgovornost i aktivizam, ali pre svega odgovornost prema sebi, najbližima i životnoj sredini treba da nam postane rutina i na tome mi dugi niz godina radimo kroz van nastavne aktivnosti osnovnoškolskog obrazovanja, kroz srednje škole i fakultete, kasnije mnogo teže jer vi imate već formirane ličnosti kada izađu iz osnovnih škola. Edukacija na svim nivoima, informisanje javnosti na svim nivoima, dobri zakoni koje zaista imamo, usklađujemo ih sa evropskim, ali i tu nedovoljno dobru primjenu i monitoring i u tome je, da kažem, ozbiljno neko rešenje institucionalno za zaštitu životne sredine. Pa i u kućnom vaspitanju baš u kućnom vaspitanju, apsolutno, znači ono što ponesete iz kuće, vrtića i osnovnih škola, to vas profiliše i za dalji život. Ako tu imamo, da tako kažem u žargonu, bombardovanje tim ekološkim temama na pravi način, od stručnjaka, organizovano, kroz planove i programe, onda će i biti itekako rezultata. Ovo što nam se sada dešava i sami građani su kroz projekat, kao što si malo čas rekao, na ovoj majici piše, budi deo rešenja, a ne zagađenje, kroz projekat koji radimo, uradili smo jednu analizu da potvrdimo naše, da kažem, sumnje i pretpostavke i sami građani Niša su kazali da su oni odgovorni. Najveću odgovornost oni vide u pojedinačnom ponašanju svakog od nas. Znači, mi smo ti koji narušavamo životnu sredinu, a od institucija, a i vide institucije kao moguće rešenje i u njima odgovornost u primjeni tih zakona i u kaznenoj politici. Bez toga neće moći. Bez toga neće moći. Kad gledamo otpad i ove divlje deponije, stalno je povika na javno-komunalno preuzeće Medijana. Oni zaista rade svoj posao. Možda bi mogli da ga rade bolje, ali zašto se ne pitamo ko je tu deponiju upravo tu napravio. Ako se hvalimo, a tako je da su gotovo sva sela na teritoriji grada Niša pokrivena organizovanim odvozom komunalnog otpada, a i dalje imamo divlje deponije na obodima sela, znači da u tom sistemu nešto ne funkcioniše kako treba. Hajmo onda konstruktivno, otvarajući dijalog organizacije civilnog društva i Zeleni ključ i institucije sa predlozima i pojedinaca, građana i građanke koji nam se zaista javljaju sa izvanrednim predlozima i idejama, ali od strane nas, stručnih organizacija koje se, da kažem, smo i profilisane kroz svoje obrazovanje da se bavimo zaštitom životne sredine. Postoji puno prostora za unapređenja i što se tiče upravljanja otpadom i sa sanacijom naše deponije. Očekujemo spalionu. Hajte da na vreme čujemo sve informacije, da uključimo javnost. Uključivanje javnosti u donošenje odluka je veoma bitna i važna stvar, jer onda kao neko ko vodi ovaj grad i kao jedinica lokalne samouprave nećete imati problema kasnije. Znači, nema ničeg skrivenog. O tome često govorim da je kasno kada nam seku drvored da onda dignemo svoj glas. Možda taj drvored zaista treba da doživi tu seču. Znači, hajte, ako vam je stalo do uređenja javnih zelenih površina, ako vam je stalo do manje zagađenog zemljišta i manje divljih deponija, hajte onda na vreme aktivirajte se, slušajte glas ekoloških organizacija, tražite od institucija ovaj put da dođete do informacija i da svoje predloge, ideje i ono što vam smeta i mislite da možete da unapredite kao pojedinci, to usmerite ka opštinama, ka upravama ili sekretarijatima, a mi ćemo biti tu da upravo trasiramo sve te i probleme i
moguće rešenje i da apelujemo apsolutno na građane i građanke da povedu računa kako se ophode praktično prema svom zdravlju. Kad govorimo evo i na 5. jun koji nam dolazi u nedelju o zaštiti životne sredine, mi zaboravljamo da kažemo da je čovek tu u suštini. Radi se o našem zdravlju. Ako smo zatrpani otpadom ili dišemo zagađen vazduh, ne štitimo mi životnu sredinu zbog ne znam koga, upravo zbog nas i naše dece, zbog budućih generacija. To je suština priče o značaju zaštite životne sredine, da ne govorimo o prirodi koja takođe doživljava iste negativne posledice kao i, da kažem, ljudi u gradovima i selima. Da pojednostavimo, ljudi su uprljali, pa ljudi treba i da očiste. Tako je, malo više kontrol, malo više odgovornosti i aktivizma. 5. jun, da se vratimo, značajan datum, veoma. I to značajan datum ćete obeležiti na jednom vrlo lepom i popularnom mestu. Znači, ono što je nekada bilo ništa, sad je tamo fabrika umetnika preko puta Brzog broda i čitav taj potez je postao, čini mi se, primer. Ali sa druge strane imamo i Vlasinsko jezero koje bi trebalo da bude primer, ali često je i primer za plus i za minus. Jeste, mi smo okruženi pozitivnim i negativnim primjerima. Zaista ovo pored Nišave na ovaj, da kažem, zaleđu Brzog broda, to je desna strana Nišave, ne bih se složila da nije bilo ništa. Tu je i dalje ta netaknuta, rekla bih, priroda na obodu grada i to je jedno takvo bogatstvo da to gradovi imaju dve reke, tako lepo i blizu čistu životnu sredinu i tako mi je trebalo... Malo je više kamiona trebalo da se iznese. Da, naravno, i ne samo pred slavu gradsku i ne samo pred 5. juni, ne samo pre nego što najavimo da ćemo obeležavati neke značajne svetske ili ekološke međunarodne datume. 4. i 5. jun nama je Zeleni vikend. 4. juna je udruženje Zeleni ključ na Vlasini, tradicionalno već 3. godinu za redom sa našim partnerima i mogu da kažem, ajde tako i bratskom ekološkom organizacijom Čuvari Vlasine. Pridružuju nam se takođe i partneri Svrljiga, Eko budućnost udruženje. Mnogo druga, ali ova dva pominjem jer evo već 3. godinu za redom sarađujemo, nekako smo se pronašli jug Srbije i kroz ovaj projekat Budi deo rešenja, ne zagađenja, mi, da kažem, plasiramo tu temu o nekoj ekološkoj mreži, južna ekomreža i na tome ćemo raditi. 4. juna, odnosno sutra smo na Vlasini, postavit ćemo izložbu fotografija na kojima se u stvari vidi taj naš aktivizam, to naše umrežavanje pomenutih organizacija, ali i organizacije iz Niša kao što su Južna Morava Lalinac, kao što su Zeleni zid, kao što su Zeleni ključ, kao što je Nova mreža. Znači, to su neka udruženja koja postoje duže ili kraće, koja su prihvatila našu inicijativu da se udružimo ovde u Nišu i mi već imamo, eto mogu sada javno da kažem, lokalnu ekološku mrežu grada Niša. Bićemo otvoreni i za druge organizacije i pojedince koji žele da se priključe. Radit ćemo sada na, da kažem, tom nekom pravnom okviru kako ćemo dalje sa tom mrežom. Ona će nam služiti isključivo za konstruktivni dijalog. Ne treba bežati od toga, ne treba nas izbegavati. Ako glasno govorimo o zagađenju i mogućim rešenjima, to ne znači da smo protiv ili za nekog, već smo, ja mislim, svi na istom nekom putu da imamo bolju i čistiju i zdraviju životnu sredinu. Sutra na Vlasini čistimo Vlasinu. Neverovatno je koliko otpada ima tamo u tom jednom prirodnom dragulju, u jednom predelu izuzetnih odlika. Ko nije bio tamo, evo preporuka da se ode do Vlasine, zaprepašćujuće da nivo jezera opada, kao i u drugim jezerima, kao što je problem sa zavojem. Priča se puno o klimatskim promenama, one bi se dešavale i sa nama i bez nas, ali ako smo mi već toliko razvijeno društvo i civilizacija, hajde da malo tome stanemo na put i da se makar adaptiramo na sve ono kako je sada i šta nas čeka. Nije nam sjajna perspektiva, ali mi drugu zemlju i okruženje nemamo. Tu smo u Nišu, na Vlasini, u Srbiji, na planeti i imamo veliki zadatak, bar mi iz ekoloških organizacija, verujem i sadašnje buduće generacije, tek da ćemo se morati zaista ozbiljno pozabaviti klimatskim promenama. Čistimo Vlasinu, imamo izložbu, pričat ćemo o umrežavanju, o značaju ekološkog aktivizma. Čuvari Vlasine su na Vlasini zaista puno toga uradili u proteklih par godina. Imaju saradnju sa Surdulicom. A u nedelju u ovoj zelenoj oazi, pored Brzog broda, evo pozivam sve
zainteresovane, one koji će pešačiti ili doći biciklom, da svrate, da skrajnu malo sa svog puta i mogu da se osveže, popiju kafu, sok i da se druže sa nama. Mi ćemo biti tamo već od 10 časova, od 11 zvanično biti, da kažem, već otvoreni za pa i ranije ko bude došao, dobrodošao. Postavit ćemo neke, da kažem, naše ekološke igre, ekomudrolije, koje smo dobili kao poklon od francuske ambasade. Tu mogu da se oprobaju i deca, i mladi, i odrasli, kako se ponašate kroz jednu društvenu igru i koliko ste odgovorni, odgovarate na pitanja, bacate kockicu, malo sreće, malo znanja ili neznanja koje ćete moći upotpuniti igrajući te igre. Zatim govorimo kroz interaktivnu komunikaciju sa dve igrice o dužini, odnosno veku trajanja otpada, raspadu, šta možemo ponovo upotrebiti i reciklirati. Znači, to je jedna osnovna bazna edukacija o zaštiti životne sredine i reciklaži i jedna ozbiljna tema koja će pratiti ova, da kažem, ne neozbiljna, već kroz igru i zabavu aktivnost, a to je potpisivanje mreže, ekološke mreže grada Niša i izložba će pratiti ceo ovaj događaj. Znači, bit će jedan interaktivni program, tako smo ga zamislili. Nadam se da neće biti kiše, tamo smo na otvorenom, dobrodošli su svi mediji, pre svega da prenosimo te dobre i značajne informacije za sve nas. Očekujemo decu, one koji su navikli da vikendom dođu. Znači, prostor je blizu, možete doći pešaka, možete gradskim prevozom i biti u nekom prirodnom okruženju, a da to ne mora puno da košta. I celog dana će biti zabave. Bićemo tamo do 15 časova sigurno. Nedelja je, dan je za porodična druženja, ali eto, od 10 do 15 čekamo vas u Zelenoj oazi u kampu Fabrike umetnika, Zeleni ključ i ostale ekološke organizacije i zanimljiv program. Eto našeg predloga za jedan lep i edukativan izlet u nedelju. Da, i izvini da ne zaboravim. Samo da li. Poklon majica. Izvolite, makar ćeš 5. juna moći da je obučeš, nadam se, a inače. Hvala lepo. I evo jedan mali privezak i ovo je od naše zelene mreže, Zelena lista Srbije, jedan zajednički paket i kroz ovaj program budi deo rešenja nezagađenja koji će trajati i kad se projekat bude završio. Hvala najlepše. Nema na čemu.